Ona je ta. Ona je hrabra, ona je borac i ona je već imala priliku da govori za RAS televiziju. To u vreme svoje najveće životne borbe. Ona je Ana Dornik i u današnjoj priči razgovaramo o svemu što je ova žena postigla u proteklih nekoliko godina za svog života velike vrednosti i borbe. Dobrodošla u priču i veliko mi je zadovoljstvo što te naši gledalci sad vide u jednom potpuno drugačijem izdanju o kome smo mi onda pričali i hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i zaista je divno da se pratimo nekako od samih početaka moje borbe pa do danas i da pričamo o koje čemu. Jeste, ovde smo negde, ne samo da pričamo o tvojoj borbi, već o tebi, da tebe upoznamo na jedan drugačiji način, da čujemo ne samo tvoju životnu ispovest, nego neku tvoju vodilju i ono što si ti putem svoje transformacije, borbe, bolesti, pada, ali toga kada si ustala sama i rekla ja idem dalje. Yes. Ali ajde malo da se vratimo u početke, da te malo vratimo u detinjstvo, upoznaj nas sa malom Anom Dornik. Gde si rođena i kako je to vreme? Da, ovih dana baš intenzivno razmišljam o toj maloj Ani. Zapravo ja sa tom malom Anom družim svakog jutra, to je nekako neizostavni deo početka mog dana, ali ajde da kažemo ukratko, ta mala Ana je jedna devojčica koja je bila razigrana i stalno je bila u nekom svom svetu, volela je da mašta, domaštava, da improvizuje i sećam se da sam kao malena volela taj mikrofon u ruci, ja se zatvorim u svoju sobu i pevušim nešto, zamišljam gomilu ljudi ispred mene, da. I zamišljam tu publiku i ja se njima obraćam šta god. I evo danas, ko bi rekao, 39 godina kasnije. Šta je istina? Šta je istina? A znaš kako kažu, ono što radimo dok smo mali, to nas negde odredi u budućnosti, taj neki hobi ili neka ljubav. Završila osnovnu, srednju školu, šta su bila neka interesovanja? Eto, čuli smo šta si volela kao malena devojčica. Koji je to period i gde si odrastala? Ja sam od uvek volela da pevam i da plešem. I to je moja velika ljubav. Trenirala sam dugo latinoameričke plesove i nekako sam se u tom kontekstu opredelila za gimnaziju, za sportsku gimnaziju i završila, tada se zvala 11. gimnazija. Nakon toga, pored toga sam volela jezike, jako. Sad mi vreme, manjak vremena ne dozvoljava da se fokusiram i dalje na to. Ali obzirom da sam jako volela jezike, upisujem posle toga filološki fakultet, španski jezik i srpski jezik i književnost. Međutim, život me nekako usmerava na drugu stranu, obzirom da sam dobila i brzo, kao mlada, sa 20 godina, jednu ozbiljnu zaposlenju u jednoj ozbiljnoj banci. Shvatila sam da ovakav fakultet i taj posao ne idu jedno s drugim i da će nešto trpeti. Prebacujem se na privatni fakultet, smer ekonomije i bankarstvo, završavam i radim u bankarstvu 16 godina. O, ko bi rekao? Ali vidi, čitav život sam govorila da ja da radim u banci, nema teoretske šanse. I to je ono što si rekla, malo prepaziš. Da, pazi što želiš, možda ti se i ostaje. Tako da sam želela ovu binu, dobila sam, govorila sam ne želim banku, pa sam i to dobila. Ali na kraju krajeva ne želim ni za jednim iskustvom, jer bilo je tu svakako da me danas napravi ovu manom koja jesam i zahvalna sam na tom. Da, ali evo, ovo što kažeš, to je vrlo zanimljivo polazište onoga gde ti krećeš da rasteš i menjaš svoj život iz korena. Kad kažeš, toliko godina sam bila u toj branši koja nije bila moj izbor i shvatila sam da tonem, da ne rastem, da me ne ispunjava i da ne želim da zadovoljim okolinu, već sebe. Jeste. To su, apsolutno se slažem, nekako kad se osvrnem, moj život pre ovog života sa rakom dojke, kako više ovo lepo zvuči, ja sam se, kao da sam se ruku pod ruku srodila sa tim iskustvom i to je zapravo jako dobra poruka, da se ne opirete, da se ne borite protiv raka dojke kad već dobijete tu dijagnozu, nego nekako ruku pod ruku, vi lepo prihvatili ste i taj deo vašeg života, kad prihvatite, onda tek počinje vaše putovanje ka pobedi. Tako da ja zaista, evo sad i danas iz ove tačke, 3 godine kasnije, slobodno mogu da kažem da sam ja putovala sa mojim životnom pričom i da, evo, posle, život pre toga, kad me pitaju ko je bila Ana pre, ko je Ana danas, ja nekako
stvarno volim da kažem, još sam ja bila dosadna u životu pre bolesti sa rakom dojke. Mislim, ovo će nekome morbidno zvučati, ali ja sam stvarno iz moje bolesti i živote priče izvukla takve lekcije, iščitala takve one fus note na kraju svakog lista. Mm-hmm. Ja sam stvarno ponosna i ja to na mojim tribinama volim da napominjem. Šta treba tačno da uradimo da bismo postali ona osoba koju želimo da se divimo? Pa ja sam zaista dala sve od sebe, celu sebe, da danas postanem ona osoba koju se divim kako je uspela da takvo jedno životno iskustvo potpuno podredi pod svoje. Mene si setila sada na onaj trenutak kada smo se upoznale i kada sam upoznala jednu prelepu ženu koja nije imala kosu, imala je turban na glavi, osmeh na licu i toliku želju da bude danas ovde gde je, i to si učinila i ispunila. Ja sam ponosna na tebe, smo to javno obećali, javno smo ispunili. I kad kažeš treba pričati o teškim momentima, ne da se srodimo s njima, nego da ih prihvatimo, da su jedan prolazni deo našeg života, i vratit ću te sada pričom tog julskog ili avgustovskog dana kada si krenula na svoju redovnu kontrolu kod ginekologa. Jeste, taj jul mesec bio je jedan mesec koji je počeo kao svaki drugi, samo što meni nijedan jul više kad dođe nekako nije isti, jer me vraća na tu moju dijagnozu. I ja sam, sećam se, bilo je 326 stepeni tog nekog julskog dana i sećam se tih izgovora, moram da kažem, i namerno ih sad ističem jer će se neka žena pronaći u njima, kako je previše vruće, pa kako da baš sad čekaju me deca kući, da je muž da skuvam ručak i ostalo, neka drugarica na piće, neki shopping dobar, što da ne, manikir, pedikir. Sve to prihvatamo. Jeste, i pazi, za te stvari nam nije teško da se znojimo onako i da idemo kod manikira, ali molim te da odemo, da zakažemo sistematski pregled ili ultrazvuk dojke, to je vrlo relativno. Uh-huh. Ali ja sam odlagala taj moment i kao da me je pokojna majka intuitivno terala da ja to ipak učinim. Ja sam zaista otišla i na tom pregledu, kako su sondu prislonili na desnu dojku, vidjeli su da to nešto nije baš kako treba da bude. A da li si ti utvrdila nešto samo pregledom, s obzirom da imaš genetsku predispoziciju, nažalost? Ne, to je, na tome se zasniva svako moje govorenje na glas, upravo da treba da se rade samo pregledi, ja to nisam činila, naročito kada postoji genetska predispozicija. Ja zato volim da kažem da mi je ove pameti bilo tada, ali dobro je što je ovako, jer kažem ti, ne bi se desilo sve što se dešava. I, dakle, nisam radila samo preglede, niti sam sanjala da će se tako nešto to mene desiti. Mada, moram da priznam, meni majka kad je umrla od karcinoma dojke, ja sam, negde tu mi je bilo u malom mozgu, desit će ti sana ovo. Tako sam ja prizvala to, na isti način sam prizvala i sve ovo što je u izobilju lepo danas. Ali, dakle, ta spoznaja da vi imate tu dijagnozu apsolutno vas ostavlja nemom, ostavlja vas u jednom začaranom krugu patnje, bola, suza, neverice i onih bezbroj pitanja zašto meni, zašto meni, zašto meni. Uh-huh. I od kojih postajete onako umorni kroz vreme, i u tom momentu shvatate koliko ste vi vi kao čovjek ste prolaznik u ovom životu. Danas može da vas bude, sutra ne mora da vas bude. Danas jeste, sutra niste, može, ne mora da znači, tako dalje. I shvatam vrednost života. Danas, u tom momentu, shvatam vrednost života, danas izuzetno da, ali u tom momentu sam shvatila, čoveče, koliko je lepo samo što jesam, samo što postojim, samo tek toliko što imam ove dve ruke, što imam dve dojke, jer može da ih nema, kao što je nije bilo. Nisi ni u trenutka htjela da posustaneš, tada je krenula tvoja prava borba, bez samo sažaljevanja,
straha. Jeste. U prvih mesec dana, ja tačno sam uročila, ja baš volim tako da kažem, ja sam vremenski ograničila, ali nije ovo ništa, je bilo na svesnom nivou. Za svesnost je potreban jedan dug proces. Uh-huh. Ja danas, 3 godine kasnije, radim izuzetno na svojoj svesnosti kroz učenje, edukacije, otvorenog uma, ali u tom momentu ja sam radila više intuitivno, po osjećaju. Kao da sam ja tu svoju bol vremenski ograničila. Rekla sam, ok, imaš prava da te boli, imaš prava da budeš u neverici, imaš prava da patiš i imaš pravo i da budeš pomalo žrtva, jer to je normalno. Ali hajde da vidimo do kog momenta. To je bio moment kad sam ja, kao što sam rekla, počela da budem više umorna od toga što se osjećam kao žrtva i kao onkološki pacijent, nego od toga što sam dobila rak dojke, mislim. A nisi želela samo sažaljenje? To je poslednje bilo. Znači, ja sam postala umorna od toga da ja kad ustanem ujutru, gledam sebe u gledalo, eto, ti si samo još jedna žena koja je dobila rak dojke, ti si, i da sebe umanjujem, da sebe demantujem, da sve što jesam obezvređujem i tako dalje. I u tom momentu se dešava klik. Dešava se onaj promena mindseta, dešava se promena mog fokusa sa bolesti na mene kao zdrave osobe. A to je taj put, način na koji doživljavamo sebe će odrediti kvalitet našeg života. Hajde da samo kažemo da si ti mama dva divna dečaka, da. I da je tvoja borba krenula u jednom, da kažemo, isto teškom trenutku kada si se i razvodila. To nije imalo nikakve veze sa tvojom bolešću, to je bio sticaj okolnosti, nažalost, ali nisi ni tu pala. To su sve, kako sama kažeš, izazovi koji su te danas doveli do mesta gde sediš. Jeste, da. Moje dvoje dece zaista su bili razlog više da ja ovo iznesem na moje dve noge tako snažno i dostojanstveno, što bi neko rekao sa stilom. Yes, baš tako. Sa stilom, mislim da se razumemo, to nisam rekla ja, to su rekli drugi, ja samo parafraziram. Ja potvrđujem. Da, hvala ti. Ali hoću da kažem, meni je starije dete tada rekla, mama, moramo ponekad da se setimo da budemo deca, da bismo mogli da nastavimo dalje. To dete tada od 10 godina izgovara, koliko je to bilo moćno. Ja sam se tad setila da ja zapravo jesam dete i da imam prava da se igram sa onim što mi je dato i učila sam od njih kako se oni igraju. Baš sam gledala sam i posmatrala što je ne bi ovako, što se ja malo sad ne bi vratila kad već imam toliko vremena na pretek. Vremena sam jedino imala. Vremena da konačno se pozabavim svojim nekim vrednostima i onoga u što sam verovala do tog momenta. Jer to je bolest koja vas podsjeća zapravo na to gde ste grešili, ali tu ne treba upasti u onu zamku da kinjite sebe, da sebe okrivljujete. Uh-huh. Ne, to samo treba da bude jedan dobra podloga da nešto ne ostane od loših od repova za buduće dane, za budući život. Tako da moje dečice su apsolutno razumela i to što ja nisam mogla da bude majka u svakom momentu i to što sam poželjela da nekada budem sama u svoje 4 zida. Uh-huh. I da otplačem, onako isplačem svu tu bol i zahvalna sam na tome. Zahvalna sam na tišinama koje su mi davali. Kako si ti rešila da budeš toliko snažna, da li su tvoji pilići bili prvi stepenik i najvažniji? Da. Sećam se tog dana kad sam otišla, kažem ti, na sistematski pregled i prva pomisao teških stopala, teških nogu, utrnulog srca i duše. Šta, da li će dočekati sutra? Da li je to to? Da li sve što sam živjela stane u 35 mojih godina? I ako je tako, kome sam ostala dužna išta, da kažem, da li sam ostala možda sebi nešto dužna da priznam. I ušla sam, sećam se, u dnevni boravak, tad zaista sve ode na mute. I svi ti zvuci kojima ste nekada pridavali neko značenje, svi ti ljudi kojima ste nekada također pridavali neku vrednost, potpuno postaju nebitni. Jer samo uviđate momentum u kome vi danas jeste, sutra možda niste. I apsolutno da je prva asocijacija na rak dojke smrtni ishod.
To je danas razlog zašto se bavim motivacijom i kroz razne moje tribine, upravo da razbijam taj pristup ovoj borbi. I stigmu negde, i to tako možemo je, da kažemo. I stigmu, ali pre svega taj pristup, to razmišljanje, jer mi kad odemo na Google, kao što si rekla, ukucamo, ne znam, rak dojke, nama će izaći brojni linkovi sa smrtnim ishodima. Mi nemamo ni jedan pozitivan primer, ili ako imamo, to je vrlo retko. I to je bio razlog da ja kažem, čekaj, to uopšte tako ne mora da bude. Ja neću to tako. Ja nisam rak dojke. Ja nisam rak dojke, ja postojim. Ja postojim, dakle jesam. Tako, vraćamo se na sam početak. Jeste. I poželjela sam zaista da onda ja budem ta ruka spasa drugim ženama. Jer u momentu kad sam odlazila sa hrpom papira koji su potvrđivali moju dijagnozu i potvrđivali da prolaznost mog života, nisam imala kome da se obratim. Ja sam bila tužna u tom kontekstu da meni ništa nije značilo razgovor s mojom drugaricom koja ne bi razumela to što sam dobila. Niti sa mojim suprugom tada. Bila mi potrebna žena kojoj ću moći da priđem i da pričamo bez jedne reči. Ja sam želela da budem ta žena kroz vreme i da budem jedan testimonijal pobede i da ta žena kada vidi mene i u jeku moje borbe, kroz gostovanja ili tribine dan danas, ona zna da njen ishod i njena jedina opcija nije smrtni ishod. Kada je prošao tretman lečenja i kada si ti znala da si na korak do onoga da kažeš da, ovo je iza mene i ja krećem u neki novi život, jel se sećaš tog trenutka? Da, da. Kad sam rekla sebi, sad više nisam to, Sad sam Ana Dornik. Sad sam Ana Dornik. To sam ja, jel tako? Ti si ta. Jeste, da. Sad da se sećam, baš je zanimljivo pitanje, da se sećam konkretno tog momenta. Sećam se momenta kad sam odlučila da odložim odgovore na sva pitanja. Čija? Moja. Zato što žena u tom momentu, kad dobije ovakav neki izazov, ili sad govorimo o bilo kom zaglavu životnom. Mi prvo što postavljamo zašto, zašto, zašto. Što baš meni, što baš meni, što baš meni. Neverovatna moć leži u kvalitetnim pitanjima. To znači da mi kroz ta pitanja možemo da ostanemo radoznali i da nas oni vuku na akciju, na činjenje, na to da se osjećamo moćno, dobro, da nam daju emocije, snage. Kako zvuči, recimo, pitanje dobila sam rak dojke, čemu me to, ta bolest uči? Šta još mogu da naučim iz ove životne okolnosti? To mnogo lepše zvuči i tera nas na razmišljanje, tera nas na traganje, da tera nas dalje, a na ne istraživanje, jeste. I rađe nam neku lepu emociju. Emociju radoznalosti, samopouzdanja na kraju krajeva. A kada postavljamo sebi ta obrnuta pitanja, beskorisna pitanja, mi smo u niskim postignućima i držimo se u toj ulozi žrtve. Mislim, ona ne nosi ništa dobro. Žrtve nisu pobednici. Žrtve, u ulozi žrtve mi se ne odričemo ničega što nam ne donosi zonu komfora. A kad se izmaknemo iz te uloge, jeste da je malo teško jer treba da se odrknemo svih tih komfora, tako i komfora i nekih navika. I toga da je krivica uvek u drugima. Pa onda krećemo, recimo, iz te bolesti, sećam se na tog momenta, o tom momentu baš pričam, ko je kriv za moju bolest? Gde sam, što ja nešto nisam spram drugoga drugačije radila? Ne, stani, radili smo najbolje što smo znali. Uvek radimo najbolje što znamo, to ne znači treba da srljamo sad, nego treba da preispitujemo sve postupke, da li se dobri i korisni za nas, jeste. I da nekako, kao što češljamo, ne znam sad, na poslu neke svoje ciljeve, tako isto treba da radimo i sa nama samima kroz život. Sada iz ove pozicije, kako je to transformacija, to je potpuno druga žena, ja bih rekla sad iz ove priče. Ja moram slobodno da kažem da ja toliko sam radoznala, toliko sam istražujem, toliko sam fokusirana, ustremljena na neke, stalno neke svoje nove ideje, da ja nisam više ni ona žena koja je bila juče, a kamoli pre tri godine. Pre tri godine. I ja sam u nekom prethodnom životu, tako volim da kažem, smatrala uvredom kao, ti nisi više ona Ana. Danas kad mi to kažem, hvala ti. Meni je drago zbog toga. Ja sam o tome radila toliko. Da, zato što lepota promene jeste u svesti o njoj.
mi kad postanemo svesni da se menjamo, postajemo svesni koliko smo napora ulagali. Napor je definitivno bio, zato što svaka promjena zahteva, kao što si rekla, izlazak iz zone komfora, a to zahteva opet odricanje od svih obrazaca koji smo navikli i što je najvažnije, na koje su navikli naša okolina. Jer mi kad počnemo da se menjamo, onda kreće naša okolina. Vidi ti nju, što je ona sad postala drska, bezobrazna, ona otresita. Oni oni se osjećaju nelagodno, znaš. Više nije lepo. Njima više nije lepo jer ne znaju kako sad s nama. Remet ima njihovu zonu komfora, tako. Jeste. Nije to tako dobro. Jeste, ali onda tu s nama opstaju oni koji trebaju da opstanu ili posustaju oni koji treba da posustanu. Gde se dešava problem? Onda kada počnemo da silimo odnose koji nemaju potencijala da budu više od onoga što jesu. Ja sam to isto doživjela u mojoj borbi sa rakom dojke. Jer moja sestra bliznakinja je bila drugi razlog, drugi stepenik zašto sam se ja borila tako snažno. Prvi su bila moja deca, odnosno prvi sam bila ja, drugi su bila moja deca, treći je bila moja sestra. Tako je. I nije li to lepo da ona živi svoj život kako živi, a da je tu u onoj meri samo da me malo pridrži i da mi zapravo, da mi da neku živopisnost, da mi da neku razigranost u mojim danima koje mi predstoje. Suština je da, mene su često pitali koliko je važna podrška. Ja sam kroz vreme shvatila da je normalno da je lepo da se idemo s kim da pijemo kafu, to je to normalno. Mi svi volimo ljubav, mi smo bića emocija. Ali je za istrajavanje, a po meni je hrabrost istrajavanja, a ne pobjeda, ne sam cilj, nego istrajavanje do cilja, neophodno da spoznamo kako mi sami funkcionišemo, da razumemo naše te procese, pa da razumemo kako se ja ophodim prema tebi u nekoj datoj situaciji, da razumemo ko sam ja u toj životnoj okolnosti, da vidim šta ja mogu sa tim ko sam ja i šta sam ja u tome i da u sebi pronađem tu hrabrost i tu snagu, a ne da je tražim spolja. Jer šta ja radim kad tražim spolja svoju snagu? Pa ja konstantno verujem da nisam dobra. Ja konstantno verujem da nisam dovoljna. Jer tražim od tebe potvrdu da to jesam. Znači, ja kad verujem u sebe suštinski, znači da gledam unutar sebe i znači da stameno nosim samopouzdanje, snagu, veru, ja sam dobro. Ti si bolesna bila i na televiziji i bez kose u neko vreme i sa turbanom i bez šminke i sa voljom da im pokažeš da ti želiš da se boriš uprko svemu, a danas tu borbu nastavljaš uz udruženje Žena uz ženu kroz veliki broj, da kažemo, i manifestacija. Ja bih rekla i pomenula vaše akcije besplatnog pregleda mamografa i sve one apele koje ženama upućujemo, da je to vrlo važna stvar, kao što operemo zube svakog jutra. Jeste, da. Kroz udruženje Žena u ženu mi se bavimo važnošću, odnosno neophodnošću te fizičke prevencije i podsećamo ih na to, na taj vid neophodnosti, ali ono što je još važnije, to je da se probudimo. To je da se zaista probudimo u kontekstu da počnemo da razmišljamo o sebi. A to je ovaj moj sad nov pravac kojim se ja bavim, to su tribine mentalnog zdravlja, zato što ja kad sam ozdravila, ili žena kad ozdravi, tako, hvala Bogu, završi svoje terapije, svoje lečenje, to nikako nije kraj bolesti. Znači, ozdravljenje na nivou fizičkog tela nikako ne sme da bude kraj bolesti. To je samo poruka i prvi stepenik budućeg rada na nama. To znači da to je moment kad mi treba da kažemo ok, sad sam ozdravila svoje fizičko telo, šta treba da uradim da se to ne ponovi? Hajde da tražim uzrok, da se bavim sobom, a ne da se bavim onime što sam dobila. Moje tribine mentalnog zdravlja upravo govore o tome da radimo na sebi, da se probudimo, onda idemo na preventivni pregled zato što smo probuđene, zato što imamo svest o važnosti toga. A šta ti ne radiš više od kad si ozdravila? Koje si navike izbacila iz svog života i da li je samo zdrav život preduslov da budemo zdravi? Mentalno zdravlje je pod broj jedan. Šta više ne radim? Kad kažem ne, mislim ne. Kad kažem da, mislim da. Kad kažem hoćemo na kafu, hoćemo na kafu. Ne radim više ništa iz kurtoazije. Ne radim više ništa da bi se dopao drugima, jer
kada ima jedna nevjerovatno sjajna rečenica, kaže, dan kada se dopadate drugima i kada vas svi vole, verovatno je dan kad si umro. Baš to, mislim, malo je morbidno, ali to je verovatno da. To je dan, da, kada te svi vole, nešto kada si svima drag, to je dan kad si umro, da. Tako da, znači, vrlo sam u saglasju sa onim što mislim, osjećam i kažem. Nema ništa više između. I postoji još jedna stvar, meni jako važna, u mom životu samo postoji jedna opcija sada. Ili želim ili ne želim. Nema više mogu ili ne mogu, želim ili ne želim. Ne, ja sve mogu, to znamo. Ti sve možeš i to znamo. Ali samo pitanje je da li želiš nešto ili ne želiš. I to je jedina opcija kod mene. Želim, mogu, ne želim, ne mogu. I to je kraj. I to je kraj. Da rezimiram, sve što radim, ali apsolutno sada sve što radim u ovom životu, ponovo rođena i hvala samom Bogu na tome, jeste da prvo pitam sebe da li je to odluka moje duše, da li se tu moja duša osjeća srećno. Više ne pitam racio, pitam da li se tu moja duša osjeća srećno. I kad imate taj osjećaj tu, tog spokoja, tog mira, neminovno je. Pa da i greška da se dogodi, nema veze. Vi ste to radili zato što se osjećali unutar sebe, da je to dobro za vas. Unutrašnji glas. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da razgovaramo, zato što taj karakter i tu vedrinu nisi izgubila ni u ovom, to jest prvo u onom trenutku kada smo se srele, a mi smo se upoznale kada se Ana razbolela i tada smo prvi put razgovarali. U međuvremenu smo se viđale i družile i zadovoljstvo mi je što smo ovu priču napravile u ovom trenutku kada si ti jedna nova žena, zdrava žena, osvešćena i nemaš taj bojazan da širiš neke važne poruke koje će ohrabriti neke žene koje nalaze izgovore. Tražite rešenja, a ne izgovore. A šta bi ti voljela da izdvojiš za kraj? Pa evo, tako je, baš je ovo, nekako se danas dopunjujemo. Fokus na rešenje će nam doneti rešenje, na probleme svakako neće. Živite u momentu, u ovom trenutku sada, samo nas tu ima, ni juče, ni danas, ni juče, ni sutra, i ne podrazumevajte ni dolazak na posao, ni ustajanje izjutra, ni vaše dve noge, ni dve ruke, jer i toga može da ne bude. Tako da ne podrazumevajmo ono što jesmo u ovom momentu sad.